Mladost prezire posledice i u tome je njena snaga. Martin Kessel. Mladost prezire posledice i u tome je i njena snaga. Kako ti ovo tumačiš, Miloše? Pa prosto, mladi ne vole pravila. Za nas ona su tu da se ruše. A da li bi onda nastao haos? Mi nemamo sve znanje i mudrost zrelih. Pa onda treba naći neki balans kako ne bismo polarizovali na nas i njih. E, onda mi umereno rušimo pravila. Nama stiže naša koleginica. Drugari. Zdravo. Kako ste? Milijana Mićunović. Niste mijenjali studio? Čuva moja dnevna nekad bila. Ništa, ti nismo dirali, dobro nam došla. Naša draga koleginica Milijana, koja je skoro dve sezone vodila Akademac, pa dobro došla kući Milijana u svoj Akademac. Bolje vas našla. Drago mi je da je sve isto, da ste vi tu, da ste preuzeli našu dnevnu sobu. Jesmo, jako nam je lepo, udobno je i sada evo vidimo kako je bilo iz svoje perspektive. Moram priznati, sviđa mi se i tekako. Verujem i Milošu sa one druge strane, ali ove fotelje su jako dobro. Jesu, ali pri tebi je sad prvi put sa te strane, odnosno iz perspektive gosta, prolaziš kroz ta vrata, kakav je osjećaj? Moram priznati, skroz drugačiji, nisam navikla sam da ja pitam, a eto sad ćete vi imati priliku da vi mene pitate. Mada imam više tremu nego kada sam ja pitala. Da, pa dobro, da? Druga uloga. Tako je, svi to kažu. U ovih proteklih 10 godina Akademca mnogo puta su se spominjali novinari, prvenstveno mladi novinari, odnosno mladi u novinarstvu i medijima. Šta ti misliš, Milijana, koliko mladi, tek diplomirani novinari imaju mogućnosti za zapošljavanje sada kod nas? Iznenađujuće je mnogo. Mi kad smo studirali, bile su razne priče i mnogi ono, sa strane koji nisu u struci su nam govorili, a vi kao novinari teško ćete se zaposliti, pogotovo sada, kakva je situacija u medijskoj sceni. Međutim, zaista ima mnogo novinara. Sve što treba jeste da kada diplomiraju, odu i zakucaju na vrata one medijske kuće koje hoće da rade. Zaista ima mnogo novinara, mnogo mentora koji žele da rade sa mladima. Evo, i ja sam na mom ličnom primjeru zakucala, odnosno oni su mene pozvali na RTV-u sa urednicom Tamarom i dobila sam priliku da radim, da naučim mnogo. Tako da za sve mlade koji završe novinarstvo, a koji znaju posao i koji žele da uče, zaista ima mnogo prilika. Mm-hmm. Boga mi, i nama se čini kako vreme prolazi da sve više svedočimo zaista tome. Da ne treba verovati onome što bude na početku ili kada nešto upisuješ, nemoj to ili nije perspektivno. Ukoliko se nešto voli, ja opet verujem, pronađe se nekako put do toga. Mislim da je ključno to za novinarstvo, da pre svega volimo to i novinarstvo je profesija koja se iznova uči, to je zanat i sve vreme se unapređujemo, stičemo nova znanja. Stoga mislim da je za te 4 godine najbitnije negde da mi shvatimo šta najviše volimo u novinarstvu. Da li je to internet, televizija, radio i da idemo ka tome i da nemamo strah od toga da mi tražimo, da se mi ponudimo i samim tim ja verujem da će zaista biti pružena prilika svima onima koji vrede i koji su željni da uče. E, mi kao kolege se zaista slažemo sa tobom. Da, fakultet nas mnogo stvarno nauči, ali ipak je, mislim, verovatno kao i kod drugih fakulteta, mnogo na nama. Prvo to što je jako široko polje novinarstva stvarno nije jedna jedina stvar. Možda ti stereotipi mislim, neperspektivnosti sežu zbog, recimo, štampe koja sad nije baš u najboljem stanju ili zbog opasnosti profesije u nekim slučajevima, ali evo i mi svedočimo i tvoj primjer nam u suštini potvrđuje da se od novinarstva može lepo živjeti i da se može lepo napredovati. I te kako? Upravo tako, kao što si rekao, imamo zaista širok dijapazon medija i na vama je da izaberete šta želite i kakav put da gradite. Ukoliko želite da učite, može. Ukoliko želite da radite u nekim medijima koji zaista nisu kvalitetni i eto tako da samo zvanično ste novinari, možete i to. Međutim, verujem da to zaista nikom nije izazovno. Da. A evo kad smo već spomenuli stanje medija, šta misliš kako mediji, uključujući naravno i tebe, sada vide medije, odnosno ove tradicionalne medije, da li su ugroženi od strane ovih novih platformi, kakva je situacija po tebi? Mislim da smo svi svesni da je sad društvena mreža YouTube, pa i neke druge društvene mreže zaista dominiraju i generalno tradicionalni mediji su sve više okrenuti kad tim medijima. Naravno, televizija nikad neće umreti. Svi mi volimo da gledamo televiziju, ali nekako internet je brži mediji, tako da su svi okrenuti. Pa evo i vi sa Akademcom i ja kad sam bila smo i kačili na YouTube vide i na Instagram. Mislim da je to veoma bitno jer je to možda i negde prvi put
ka publici. Tako je. To je značajno što si spomenula. Mi smo na svim platformama i napominjemo i naše kolege i koleginice, ako do sada nisu znali, da i tamo mogu da nas prate. Pa upravo zbog toga da budemo u korak sa vremenom. Čak i na TikToku. Tako je. Emilijana, gde si ti posle akademca nastavila svoj profesionalni put? I kaži nam koliko osjećaš da ti akademac značio u svemu tome? Ja sam svoj put nastavila na jednoj novoj regionalnoj televiziji, zove se Una TV. Imamo studio u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i u Srbiji, naravno. To je jedna mlada televizija koja mnogo obećava. Radim u informativnom programu, a naravno temelje sam, zdrave temelje, upravo ovde dobila priliku na RTV-u, odnosno u emisiji Akademac, gde sam dobila priliku da razgovaram zaista sa velikim imenima, sa mojim kolegama. Tako da negde sam naučila ono što je pravo novinarstvo. Naravno, mi stičemo ono osnovno znanje na fakultetu, ali negde praksa, mislim, za naš posao je mnogo bitnija. A ovaj tim koji stoji iza Akademca je veoma kvalitetan i mislim da je značajno da svaki novinar dobije ovakvu priliku kao što sam dobila ja. Ti si jako uspešna bila dok si bila u Akademcu, tako da mi uopšte ne sumnjamo da ćeš samo tako da nastaviš i dalje. Hvala, moram i vas da pohvalimo, odlični ste. Hvala mnogo. Ako to koleginica kaže koja je ranije sedela ovde, onda zaista ima težinu. Zasluženo sedela duže. I tekako. Kad već spominjemo Akademac, kad pričamo, znači 10 godina slavimo što se tiče... Proletelo je. Da, proletelo je 10 godina emisije. Šta bi ti rekla, šta je najvažnije što si naučila kroz Akademac? Kroz svoj rad ovde. Da pitam pitanje, da se ne plašim da pitam. Negde Tamara je podsticala tu radoznalost kod nas i to neko opšte znanje i da ne znam kogod sedne na ovu fotelju, da se ne plašimo da pitamo ono što sve zanima naše studente i da nemam tremu, možda i to najbitnije od tog javnog nastupa. To koliko god da su gosti na visokim pozicijama, da se izravnamo s njima i mi studenti. Upravo tako. Tako je, tako je. Uvek aktuelni, uvek protiv stereotipa i uvek sa dragocenim primjerima. Toliko toga je obrađeno u proteklih 10 godina, ali mi, nažalost, samo neke možemo da izdvojimo. Pa da se podsjetimo. Mi kada postavimo pitanje odgovornosti, ne možemo da gledamo pol, ne gledamo isključivo osobe. A da li se neko zvati lingvistkinja ili lingvista, to zavisi isključivo od čovjeka do čovjeka, kako njemu odgovara više. A to je više hvatanje za neke slamke i ni toliko bitno koliko se pravi, kažem, buka oko toga i verujem da uopšte javnosti u Srbiji to ne igra pretjeranu ulogu u životu kao što možda igra nekome ko se bavi rodom i ko se bavi rodnom ravnopravnošću. Sva pitanja u borbi za rodnu ravnopravnost su jednako važne i kao što je vidljivo žena i bezbednost žena i položaj žena na tržištu rada. Tu nema cepkanje, pa sad nam je ovo važno, ovo ćemo rešavati, ovo ćemo pustiti. Ne, to se sve mora rešavati i menjati u jednom, što bi se rekao, paketu. Jednako je sve važno. Svi imamo predrasude i da je to nešto čega čovjek ne može da se oslobodi, može oslobodi, ali jako teško i kroz obrazovanje i napredovanje može. A zašto se dalje suočavamo sa nasiljem u porodici i konkretno nasilje nad ženama? Ja mislim da to uopšte nije bitna svest ljudi, nego je bitno isključivo zakonodavstvo i rad institucija. Teško je sada u jubileju odabrati, ali naše kolege sve mogu da pogleda na YouTube-u. Na YouTube-u je svih 10 godina Akademca, kao što smo već ispomenuli. Tako je. Emilijana, da li ti možda imaš neki komentar za ove inserte? Baš je bila debata. Miloše, također i ti možda možeš da prokomentarišeš kako vam se čini ovo što smo pogledali. Meni lično je ovo jedna od omiljenih emisija. Zaista smo tu negde donekle tabu temu obradili. Dali smo priliku i studentima koji imaju drugačije mišljenje da izraze svoj stav i mislim da ono što je najbitnije, ostvarili smo upravo tu kvalitetnu debatu. Tada je Akademac bio upravo tog formata debatnog i mi smo uspjeli u tome što je najbitnije. Da, debata je baš i bila, jel da? Da, i taj aspekt u suštini Akademca sada najviše fali, ajde kažem. Mislim, ovaj koncept je po meni možda malo i bolji i moderniji, ali taj dio je bio jako zanimljiv, tako da i ovo... Moje lično mišljenje, ja više volim ovu dnevnu sobu, tako da volila sam i ono, ali svakako je ovo novina i to je ono što je dobro kod Akademca, što se on za ove 10 godina menja, usavršavao i negde pokazuje taj mladalački duh. Da. Ali eto, to je bilo neka posebnost u vezi sa tim starim konceptom. Tako. Jeste. Nama neko zvoni, meni se čini. Pa očekujemo Stefana Janjića. Tako je. Evo, po dogovoru. Još jedan gost.
Dobar dan i dobro nam došli. Hvala na pozivu, kako ste? Dobro, kako ste vi, Stefane? Dobro dan. Izvolite, smestite se. Vi ste također u novinarstvu, kao i naša koleginica i kolega Miloš i ja na kraju krajeva. Vi ste završili osnovne akademske studije na odseku za medijske studije na Filozofskom fakultetu kao student generacije Filozofskog fakulteta. Nakon toga ste upisali master studije komunikologije, pa zatim i interdisciplinarne doktorske studije. Također, značajno je da kažemo da ste angažovani i u Novosadskoj novinarskoj školi, da ste asistent na Filozofskom fakultetu, a također ste i urednik portala Fake News Dragač. Dosta toga, svaka čast. Hvala, svaka čast na svemu. Mi smo baš govorili sada o novinarstvu, odnosno mladima u novinarstvu. Kakav je vaš komentar po pitanju toga? Prvo bih želeo da vam čestitam jubilej, ali možda i sebi, zato što i sebe smatram nekako delom akademca. Ja sam ovdje gostovao i kao student, pa onda kada sam postao asistent, evo me sada ponovo sa svojim studentima, nije moguće zamisliti bolje okruženje. I ja bih rekao kao odgovor na vaše pitanje da je zaista inspirativno. Ja sam sa njima svaki dan u učionici, nije baš svaki dan savršen i sjajan, ali ta količina ideja, ta količina entuzijazma i ja bih rekao posvećenosti etici. Prisluškivao sam malo vaš razgovor. Malo čas Marijana je lepo primetila zapravo da se različite forme novinarstva dosta razlikuju. Nije isto ako ćete raditi za radio ili televiziju ili za internet, ali etika je ono što spaja sve te segmente u jedno i svi moramo da budemo veoma striktni kada reč o poštovanju tih etičkih načela. A koliko su mladi zapravo zastupljeni u medijima danas? Da, to je nešto čime sam se također bavio u okviru svog istraživačkog rada i rekao bih da su nažalost nedovoljno zastupljeni i u tome je dodatna dragocenost ovakve emisije koja im daje priliku da iskažu svoje stavove. Kada reč recimo o nekim političkim formatima, oni tu najčešće imaju ulogu nekakvih ukrasnih biljaka, recimo stoje na konferencijama iza političara. Ako je reč o portalima, oni su uglavnom za mlade zainteresovani onda kada su mladi počinioci ili žrtve nekih krivičnih dela, dakle uglavnom rubrikama Crne hronike i onda je zaista sjajno kada imamo priliku da vidimo nekakve ovakve formate gde se prikazuju uspešni mladi ljudi, gde se govori o problemima mladih, ali bez te doze senzacionalizma i estradizacije. Eto, Milijana je bivši voditelj, mi smo sadašnji voditelji, a sve troje smo... Voditeljka, molim te, rodno osjetljiv jezik, ne profesor na zemlju. Voditeljka, mi smo sadašnji voditelji. Oprostit će ti, Milijana. Naravno. Profesora, pitaj. Naravno, pa i mi smo prošli predmete sve, a i svakako intuitivno bi trebalo da znamo. Tako. Izvinjavam se. Ali svi smo studenti žurnalistike, odnosno završili smo žurnalistiku. Inače, akademac ima taj manir zapošljavanja ili studenata novinarstva ili diplomiranih novinara. Kako to komentarišete? Pa, meni je jako drago što ste vi ovde i nekako dok ste još bili u učionici, dok smo bili u tom odnosu asistent-studenti, ja sam primetio, odnosno zapazio sam da biste mogli da budete u nekakvom malkom formatu, jer ta želja mi se ostvarila. I ono što je stvarno lepo, kada pogledate na televiziji ovu emisiju, koliko ona lepo i koliko savremeno izgleda. Dakle, nekakav koncept koji bi, kada bi bio predstavljen možda na papiru, nekome je delovao dosadno, ali uključite vašu emisiju i zaista vidite to nešto što je proizvedeno u 21. veku u Srbiji, u Novom Sadu i to je zaista neverovatno. I vas dvoje ste mi savršeni zapravo, ne zato što sam sad vaš gost, pa treba da vas hvalim, ali zaista pun pogodak i za ekipu koja vas je odabrala, kao i Milijana pre toga. Hvala puno. Hvala mnogo, da sad ćemo da se zacrvenimo u sred studija, ali dobro. Ali stvarno jako mnogo znači posebno od vas. Apsolutno, hvala mnogo još jednom, zaista. Sada ste spomenuli akademac i naravno pričamo sve vrijeme o mladima. Da li evo mi u akademcu zaista na dobar način edukujemo mlade? Da li zaista dovoljno govorimo o mladima? Ono što ste rekli malo čas, čini mi se da je tačno da akademac pronalazi nekakav svoj put i da se razvija kroz ovih 10 godina. Dakle, to nisu nekakva pravila uklesana u kamenu. Pa kako je to neko postavio pre 10 godina, tako ćemo da izgledamo i danas. I mislim da niko od nas ovdje ne može da zamisli kako će akademac izgledati 2032. kada vas dvoje budete, recimo, bili gosti nekim narednim voditeljima. Ali rekao bih da i on uči kako vreme prolazi, da iznalazi neke evoluira, pronalazi neke nove modele, pravce, izlaze iz lavirinta u kojem se svi nalazimo, pruža zanimljive odgovore i estetski, eto ponovo to da naglasim, zaista sjajno deluje. E pa baš nam je drago da to čujemo, verujemo da je i našoj urednici jako drago, sve pohvale svakako idu za nju. Apsolutno, da. Jako je topla atmosfera i uglavnom gosti se osjećaju jako lepo. Jeste, da, zaista uživamo, evo i Milijana kaže. Ovde tačno se osjeća onaj kućna atmosfera. Jel tako? Da, apsolutno je i nama isto. Ideja je bila studentska soba.
Jeste. To i jeste studentska, zato molim vas da ne menjate ništa. Moja nije ovako ništa izgledala. Ništa neće. Dobro, nije bila ovako velika. Malo bogatija studentska soba. Da, ali evo, ova je baš to onako posebna. To su TV stipendije, uložene su sve pare da renoviramo. Tako je. Također, uskoro kreće upisna groznica. Pa da li biste možda nešto poručili budućim studentima novinarstva? Budućim studentima novinarstva, nešto što sam rekao i aktualno u drugoj godini, imamo sada radionice na predmetu novinarstva u štampanim medijima, da mislim da je sasvim prirodno i ljudski kada upišete studije, da u nekom trenutku pomislite šta mi je ovo trebalo ili možda trebalo da upišem nešto drugo. Ja zaista mislim da ne postoji student koji se u nekom trenutku to nije zapitao, ali na osnovu ovog iskustva, ne zato što se sad postavljam kao nekakav PR filozofskog fakulteta ili odseka za medijske studije, ja zaista ne mogu da se setim ni jednog primjera studenta ili studentkinje koji su baš željeli da se bave novinarstvom i da u tome nisu uspeli, da nisu pronašli pristojno radno mesto i nešto u čemu će uživati i čime mogu da doprinesu ovom društvu. Dakle, neće se svi zaposliti u novinarstvu, radit će možda u nekim drugim oblastima gde je bitan jezik, gde je bitno izražavanje, zaposlit će se kao stručnjaci za odnose sa javnošću ili će se zaposliti marketing. U marketingu takođe, da. Ali ako želite da se bavite novinarstvom, sigurno će se otvoriti neki put za vas. Kao i za mene što se otvorio, zaista nisam samo asistent na Filozofskom fakultetu, nego sam i dalje aktivno u novinarstvu i bavim se medijima kao urednik portala koji razotkriva dezinformacije i to je nešto u čemu zaista uživam. Da, vi ste odličan primjer da sa novinarstvom zaista može što šta i da se i tekako može biti uspešan. Da. Ja bih samo htio da napomenem da na žurnalistici, iako je to novinarstvo, jako je veliki fokus na komunikaciji sa naučnog aspekta. Meni se to jako sviđa u stvari. Ja nisam ni zamišljao sebe toliko u novinarstvu kad sam kretao, ali sam se pronašao skoro u svakom predmetu, pogotovo u ovima koji se tiču jezika. Imamo 11-12 predmeta, ja mislim, koji se tiču toga. I stvarno opismeni nas i da doživljavamo medije kako treba i da ih filtriramo kako treba, ali generalno da komunikaciju međuljudsku u svim oblicima tumačimo na pravi način. Ja bih rekao kada razgovaramo sa studentima iz Beograda ili iz Niša da su oni pomalo ljubomorni na naš studijski program, pogotovo što se on zaista osvežava. Ni on kao ni akademac nije ostao u nekoj fazi koja je postala pre 10 godina. Uvodi se mnogo predmeta koji se tiču digitalnih komunikacija, društvenih mreža, ali ono što je baza i ono što ste pomenuli, jezik, pravopis, gramatika, etika, to je nešto što je fundamentalno i što svakako ostaje. Ja moram da dam jednu anegdotu apropo toga što ste rekli. Pričala sam sa koleginicom sa pa na žurnalistiku koja studira i baš smo pričali o tome, da ja govorim o Telegramu, Signalu, gde smo mi pričali sa profesorom o tim aplikacijama, kaže ona, a mi i dalje učimo ono koje je prvi računar. Tako da zaista naš smer je ažurira se, da tako kažemo, kao i ova emisija. Jeste, mi uživali smo i na fakultetu, uživamo i danas na master studijama, a uživamo i u akademcu. Definitivno. Upravo tako. Tako je. I za kraj, da li možda vi imate neku poruku koju biste poslali mladima? Osim toga da gledaju akademac. Osim toga, to se podrazumeva. Evo, ja ću prepustiti vam. Da, ja bih rekao u sve ono što smo nekako provukli kroz sadašnji tok razgovora, bez obzira na to čime se bave i bez obzira na to kakvi su im planovi za budućnost, da bi osnovna poruka bila da budu hrabri. Mislim da je to tačka broj jedan i uz nju naravno da budu etični, da se trude da budu što bolji ljudi. Možda deluje malo patetično i deplasirano, ali mislim da nikad nije zgoreg podsjetiti na to. Ja bih samo dodala, apropo toga što ste rekli, onog momenta kad se zapitate šta mi ovo trebalo, da ne posustanu, već da nastave i da zaista veruju da mogu da izgrade to što žele. Zapravo, s obzirom na to da takve sagovornike imamo, moramo da pitamo još pre kraja. Vi ste, Stefane, radili neko istraživanje o mladima, o studentima, ako se ne varam. Možete li da nam nešto više kažete o tome? Da, radio sam istraživanje koje se bavilo zapravo načinom na koji su mladi predstavljeni u medijima. Evo, malo čas sam pomenuo i neke od rezultata. Ono što bi svakako valjalo još izdvojiti je da mi se čini da veliki broj mainstream medija, tu pre svega mislim na štampane medije i na televizije, komercijalne televizije sa nacionalnom frekvencijom, da zapravo mlade više ne gledaju kao svoju publiku i da je zbog toga nekako i prirodno što se mladi okreću sami sebi, što prate sadržaje koje sami kreiraju ili koje kreiraju njihovi vršnjaci na YouTube-u, TikToku, Instagramu.
ali upravo ovi modeli medijske konvergencije koje ste takođe pomenuli, zapravo nekako svest o tome da akademac ne treba da postoji samo na televiziji, nego i na sajtu Radio Televizije Vojvodine, neki zanimljivi istrečici koji prete da postanu viralni, kao što su oni koji smo pogledali o debata zapravo o rodno senzitivnom jeziku, koja je zaista postala popularna među studentima istrečici zapravo iz te emisije. Zapravo to treba zapravo izlaziti u susret mlađim generacijama, ali i treba imati svest o tome da se ne mogu sve važne, kompleksne teme spakovati u jedan tweet ili jedan Instagram story ili jedan TikTok. Dakle, neke teme prosto traže više prostora, zato mislim da i mladi moraju da vežbaju svoju koncentraciju, da bi se naučili da pročitaju jedan duži tekst ili da pogledaju neku dužu dokumentarnu emisiju, da se informišu o nekim temama koje su od izuzetnog javnog značaja. Da. Da, mladi su naša današnja tema definitivno. Da li osjećate neku razliku među studentima? Evo, na primjer, mi smo bili, nas troje, pre 5-6 godina smo tek počeli sa osnovnim studijama. Kakvi su sada brucoši? Je li ima neke razlike? Vidim razliku u našim interesovanjima. Kada sam postao asistent, ja sam bio stari nekoliko godina od svojih studenta, otprilike smo imali slične interesovanja, slične društvene mreže, bio je jako mali taj generacijski jaz i sad vidim da se on produbljuje, ali nekako ne mislim dekadentno novim generacijama da će sve to otići u propast. Samo gledam kako ja da se poboljšam, kako da učinim svoje vežbe, svoje radionice primčivim studentima, kako da ih bolje oblikujem tako da i te nove generacije to razumeju. Jasno. Da idemo u korak, što se toga tiče. Tako je. Koliko su zapravo mladi medijski pismeni? Koliko ima toga, odnosno suprotno, koliko je prisutna neka površnost u svemu tome? Šta biste rekli? Kao i svuda i kao i uvek. Dakle, ne bih rekao da Srbiju možemo da izdvojimo kao nekakav poseban entitet. Isti problem postoji svuda u svetu i odnosi se na ovaj stepen koncentracije o kojoj sam malo čas govorio, ali Novosadska novinarska škola sprovodi niz različitih seminara za prosvetne radnike i za učenike i ponekad kao jednu vrstu testa uvedemo to da isti zadatak postavimo, recimo zadatak koji se tiče razotkrivanja dezinformacija, prepoznavanja neke lažne vesti, postavimo i nastavnicima i deci. I ono što me zaista obraduje je da deca koji sekund pre nastavnika daju odgovore. Mislim da je to dobar signal, dobar pokazatelj i često, uprkos tim narativima da su mlađe generacije sve površnije, da su sve dalje od nauke, od morala i tako dalje, da samo žele brz uspeh, brzu zaradu, da su jako površni, ja vidim te nekakve pozitivne signale, ali ne želim da budem ni optimističan do kraja, svakako imamo na čemu da radimo i to često kažem da medijska pismenost nije poput vožnje biciklom. Jednom naučite pa znate za čitav život, to je nešto što konstantno morate da uvežbavate. I vi, iako ste završili studije novinarstva, ali i ja, iako radim na Odsku za medijske studije. Naravno. Apsolutno, apsolutno. Mislim, kroz sve vremenske periode su se mladi osuđivali, odnosno govorilo se kako će da propast donesu u svijetu. Da. Ali ja mislim da današnji mladi, u suštini samo im treba usmerenja malo više, jer mislim da se kognitivno još brže razvijaju zbog stimulacije koju imaju i recimo engleski koriste skoro pa kao materinje. Mislim da čak neki razredi postoje gdje se deca uče srpski, iako su da, dešava naših, se i to, čudno je, ali da. Roditelja, da. Tako da mislim da to može da im koristi. Samo treba da se kanali komunikacije koji su sad mnogobrojni, da se nekako, da se napravi više kanala u stvari koji se ciljaju za mlade, odnosno koji su usmjereni na mlade kao što je recimo akademac. Jeste, naravno. Evo, Milijana, kako ti to komentarišeš? Verujem da se slažeš. Upravo tako, slažem se sa stavom Stefana, jer zaista negde u medijima se plasira te nove generacije su loše, sve što je novo je loše. Međutim, i te kvalitetne sadržaje zaista možemo da prilagodimo i Instagramu i TikToku. Nije nužno da te društvene mreže koristimo na loš način. Tako je. Baš suprotno, kao evo, opet se vraćamo na akademac. Možemo da ga prilagodimo i da ga plasiramo i na te društvene mreže i samim tim da dođemo do te publike. Jer onaj elitistički stav, mi smo takvi, podignite vi vaše nivoe, pratite televiziju, ne mora nužno da znači to. Hajde da pređemo mi i da se približimo mladima i da im plasiramo taj kvalitetan sadržaj. A može i gradacijano u suštini da se motivišu, da idu dalje. U suštini, iako recimo TikTok jako ograničavajući kanal komunikacije, mi možemo da sažmemo ono što je najvažnije u taj mali kanal i da ih motivišemo da pogledaju recimo YouTube emisiju koja traje 25 minuta, a u okviru ove emisije da ih motivišemo da pročitaju neki članak. Ali evo primjer, vi na tragaču
imate upravo to. Oni su, ja sam se iznenadila, prešli i na TikTok. Eto, možda Stefan može da kaže kako ste uspeli, kako dolazite do publike na TikToku. I zašto ste uopšte odlučili za TikTok? Nagovorili su me. Ja nemam ni Instagram, tako da sam ja negde pomalo živim u pluskvamperfektu, ali su me nagovorili, rekli su to će biti super stvar i ispostavilo se, ja sam šokiran da je samo za nedelju dana koliko je prošlo od kada smo plasirali svoj prvi video, zapravo on pokupio više pregleda nego svi naši sadržaji na sajtu, Facebooku, Twitteru i Instagramu od početka godine. I ako imamo neku mogućnost da stvorimo sadržaje na platformi da možemo da dođemo, ne znam, do 200-300 hiljada mladih nedeljno, onda je, mislim, to zaista jedan krupan, dobar korak i nastavit ćemo dalje tim putem. A znači, moguće taj kvalitetan sadržaj prilagoditi TikToku? Moguće, ali evo, kao što je kolega rekao, jako pametno, zapravo da TikTok predstavlja neku vrstu sažetka, ali ih treba zainteresovati da pročitaju, saznaju, da otvore neku knjigu, da se duže koncentrišu na određeni medijski literarni sadržaj, jer to je ono što zapravo proširuje naše iskustvo i naše znanje. Pa upravo zbog tog pristupa mladima, i to još mlađima, se i akademac na TikToku oglašava. Tako je, mi smo na svim platformama. Uspješno. Uz to bih možda dodao da me je uvijek fasciniralo to koliko se različitih tema proteže u akademcu. Zapravo, kada bi meni dao zadatak neko da koncipiram ovu emisiju i da smislim sadržaj za nekoliko narednih meseci, mislim da ne bih bio toliko kreativan. I uvijek mi iznenadi i koja je tema u pitanju i koji su gosti u pitanju i način na koji se razgovor vodi, i zaista mi je prijatno iznenađenje. Evo sad vas vidim i van malih ekrana, zapravo koliko ste spontani u ovom poslu. Jako smo vas nahvalili, ali mislim da je potpuno zasluženo. Slažem. Ništa nije bilo dogovoreno. Hvala, znači nam. I verujem da znači našoj urednici koja je sve ovo čula, ona je zadužena za sve. Apsolutno, pa cilj akademije jeste to više dimenzionalno razvijanje mladih ljudi, tako da su i teme jako široke. Definitivno. Tako i moramo da pohvalim evo još jednom i Tamaru, koja je zaista pre svega odlična mentorka, tako da verujem da će vama to značiti za kasnije karijeru. Pratili ste Akademac. Već naredne nedelje razgovaramo sa akademcima koji su ostavili poseban trag u trajanju ove naše emisije. I ne samo poseban trag u akademcu, nego pratimo i njihove karijere. Miloše, nisi izdržao da sačuvaš mistiku, ali dobro, nema veze. Hvala našim sagovornicima i hvala vama, drage kolege i koleginice, što ste nas i danas pratili. Vidimo se u subotu. Pozdrav. Pozdrav.